Pozdrav svim pratiocima. Danas ćemo da treniramo, danas ću ja da treniram, pa ćete malo da pratite kako je kada nije baš najidealniji dan. Ali šta ćemo da treniramo? Morat ćete sačekati ostatak. Evo, već je otkrio šta ćemo raditi. Aj ništa, sad kad ću već snimio ploču i ovo sve, radit ćemo danas push, trening guranja, ali nisam bio baš u nekim idealnim uslovima prethodni period. Bio sam nešto i bolesan i šta sve ne, tako da nisam onako ultra utreniran kao što bih voleo za današnji trening, tako da ćemo da prilagodimo. Danas na benchu verovatno neću ići do otkaza, sačuvat ću nešto ponavljanja pa ćemo da volumen prilagodimo tu. Sad ćemo da zagrevamo pa ćemo vidjeti koja će biti težina za radnu. Ajmo malo gore. Vidimo kako će ići danas. Em je gužvo u teretani, em... Ne osjećam se nešto posebno jak. Ali, ako bude dobra pumpa, bit će super. Očekujemo to. To ćemo napraviti. Samo još malo gore, da probamo naći 220-ke. Da ne sedimo opet 15-20 kojim čučnjima. Našao sam. Morao sam Google search da upalim. Ali sam našao 200. Malo ću samo još da dodam, bit će dosta. Rekao sam da ću ostaviti u rezervi jedno ponavljanje ili dva. S obzirom da nisam već par treninga odradio onako valjano kako sam teo, pa nemam tu skoro sigurnost. A i kad sam bio bolesan, mnogo sam manje kalorije unosio tih dana. I osetim da nemam u sebi ono da mogu da stisnem, tako da sam i došao tako spreman na trening da ipak ne idem skroz do kraja, što je malo teško, ali dobro. Sad ćemo malo smanjiti težinu za back off, skinut ću ove 2,5, pa ćemo onda vidjeti od toga dalje šta će ići. Za one koji se pitaju šta je unutra, to narandžasto, esencijalne aminokiseline i glikobol performance, što je ciklični za ekstrim, to je ugljenik hidrati za utoku treninga. I u performansu ima još BCA aminokiseline i još par aminokiselina. Taurin i citrulin malat, čini mi se. Tako da je super stvar za utoku treninga. Pre treninga sam popio kreatin monohidrat, jednu mericu. Svi proizvodi jedemo Moto Nutritiona. Tako da eto, pijem već jedno vreme ovo, stalno naginjem u klipovima, nikad nisam rekao šta je unutra. Dobro, uradit ću drop set.
opadajuću seriju. Koliko ja zapravo imam smelosti da snimam ovaj video, ne mogu ni redovno 100 kila da venčujem, a ja to snimam. Tako da, cenite to što vam snimam i kad sam najslabiji. Možete komentarisati, Maksa nema snage, bla bla, ne zanima me. Ali dobar je pump. Super. To će biti to za prvu vežbu. E da, htio sam vam kazati samo, verovatno ste primijetili kako šipku ostavljam od grudi malo. Objašnjavao sam u prethodnom klipu za ravni benč, kako treba da se dodirne šipkom grudi koš, da treba da se ide cijela amplituda pokreta. Namjerno nisam spomenuo u onom videu da može biti i pokret, znači da je ipak malo od grudnog koša, zašto nisam spomenuo. Što savjetujem svim početnicima i ljudima koji nemaju baš puno staža u teretani, kojima je kontrola šipke malo lošija, da uvijek idu do grudi. Kada naučite kontrolu pokreta i kada možete da baratate sa šipkom kako želite, onda možete da zaustavite šipku malo od grudi i da uvijek identično bude svako ponavljanje. Početnici imaju problem da će jednom pustiti ovoliko od grudi, jednom malo manje, i onda zbog toga nisam naveo u prethodnom klipu. Znači, kao što vidite, ja ostavljam ipak malo od grudine, dodirnem skroz i to je okej, ali kad imate potpunu kontrolu pokreta. Ajmo na drugu vežbu. Druga vežba za ramena. Čudan sklop, prvo grudi pa ramena. Potisak je u pitanju i generalno sam slabiji na potisima za ramena, pa onda ih ubacim na početak treninga. Ovo je sad danas push koji je malo više prema grudima fokusiran. Biće više vežbi za grudi nego za ramena. Sljedeći push koji budem radio bit će više za ramena malo, pa bi startao prvu vežbu od nekog potiska za ramena. Danas je druga vežba. Ono što je zanimljivo je da unazad, ne znam koliko mjeseci, ovo ne bi mogu uopšte da podignem sa početne pozicije, toliko me rame bolilo. Ali, eto, danas ćemo da radimo s nekim teretom, ipak. Bez obzira, moram se svejedno fokusirati koliko god da je lagano ili teško. Dobro, malo ćemo još staviti, ovo je bilo zagrevanje. Sad ćemo radnu malo da dodamo samo još. I ovo će biti dovoljno. Nisam ponao nikakve steznike, sleeves-e, ništa. Idemo raw, što kažu, bez opreme. Sad ćemo staviti jednu back off, smanjit ću ove desetke, da mogu malo ipak uraditi više ponavljanja. Nećemo ovdje nikakav drop set, nećemo ništa, samo ravnu seriju. Spremam se kao da dižem 2 tone. A ono ništa. Reko, neću ići do otkaza i onda malo sutra. Krenem da treniram i onda, ali dobro, osjećam se okej. I ovo nije neka prevelika težina. Tako da,
Dobre, na kraju ide dobro. Ništa, dve radne smo završili. Skidamo ovo, idemo na treću vežbu. Treća vežba. Chest press mašina. Ovde, pazite kako podešavate visinu naslona. Kada nemojte da bude previsoko ili prenisko. Ako vam je prenisko, teraće vas da držite ramena jako visoko gore kad budete gurali. Jeste prenisko. Znači, za mene ovde je šestica sad za to što želim. Ja sam visok 184. Tako da, eto, recimo, ako imate identičnu mašinu, možda po tome da se ravnate. Dobro, nije loše. Ovo je težina sa kojom bez prilike inače radio, tako da je dobro. Nisam teo da smanjim, da probam čisto da vidim, ali ćemo sad drugu back off, ćemo da smanjimo. Primetili ste možda da radim malo sporiji negativ, puštanje negativan deo pokreta, s obzirom da na taj način malo ipak otežam, jer ne mogu da pomerim sve jedno neki baš jako velik teret i onda sa ovim otežam sebi da mogu da i ta težina što je trenutno stavljena da bude malo izazovnije. Tako da danas idemo ono da bude dobar osjećaj. Smanjio sam dve ploče. Pa da vidimo sada. Dobar. Možda ne deluje tako, ali teško mi je. Treća vežba gotova. Znači, imali smo kosi bench, vežba za grudi. Druga vežba bila je za ramena, podsek na mašini. Treća vežba, chest press, grudi. Još jedna vežba za grudi. Sad ćemo videti gde ćemo, ali mislim da ću da vam pokažem jednu varijantu razvlačenja sa dodatkom jednim dobrim. Da probate da napravite jednu skroz drugačiju vežbu od običnog razvlačenja sa bučicama. Pa da vidimo, valjda ćemo naći neku klupu slobodnu. Nabavio. Preko veze. Znači, moraš imati veze u teretani da bi našao da ovo. Ovo je ta stvarčica što sam rekao. Da će da promeni skroz vežbu. Guma. Jako mala investicija. Generalno, moje je pukla u teretani. Pa sam je ostavio tamo, onda je neko bacio izgleda, a od onda nisam kupio drugu, moram da uzmem. Kako ćemo da je koristimo? I zašto je ona zapravo dobra? Uradit ćemo, stavit ćemo na palac, idemo iza, i sad ćemo uzeti bučice, i onda ćemo raditi razvlačenje uz ovu gumu. Zašto je to drugačije u odnosu da radimo samo sa bučicom? Tenzija. Kada radimo razvlačenje, u donjem delu pokreta je tenzija velika. Kada završavamo gore pokret, tenzija je najmanja na samom kraju pokreta. Kada ubacimo gumu, guma će imati najmanji otpor u donjem delu pokreta. Znači, kada smo dole, najmanji deo, gde je bučica najteža. Kako budemo išli prema gore, guma se isteže i pruža veći otpor. Tako da ćemo dobiti profil vežbe da nam je i u gornjem delu pokreta poprilično teško. Tako da morat ćete malo da smanjite opterećenje, ali probajte, pa mi pišite u komentaru da li je vredilo uzeti ovu crvenu gumu, ili ako imate u teretani, onda maznite ko ja. Thank you.
Ovo mi je super varijanta ako dođete u situaciju da je gužba u teretani, pa onda ne možete doći do kablova da radite recimo ukrštanje kablovima. Ovo je odlična alternativa. Uradit ćemo još jednu seriju. Ajmo još jedna druga. Poslednja. Koja nam je ovo vežba po redu? Peta. Radimo ramena. Sačekao sam da se oslobodi ova sprava. Pošto je ova dobra, baš dobra varijacija bočnog letenja. Pa sam treba da iskoristim. Sad ćete vidjeti ako imate ovu, da probate ovu varijantu, ako imate ovu mašinu. Super varijanta za bočno letenje. Ako nemate ovako da je uski, da su uski kablovi, pa da idete tu, na širokima je ovo teško raditi. Znači na redovnom krosu. Onda uzmite unilateralno jednoručno i samo se namestite. Namestite se u poziciju, znači da vam je sajla iza leđa. Znači, nemojte da vučete ispred. Pa idete, stavite da bude sajla iza leđa. I onda vučete. Znači, možete raditi i jednoručno. Tako da svakako je dobra vežba. Dvoručno štedite malo na vremenu. I onda iskorištavamo što je slobodna mašina. Super, još jednu ćemo treću odraditi. Ovdje ćemo raditi opadajuću seriju. Drop set. Da još malo ponavljanja dodatno uradimo. I onda ćemo ići dalje. Ovdje, kad radite ramena, generalno bočna letenja, glavne stvari na što trebate da obratite pažnju je da vam lakat ide prvi gore kad radite letenje. Znači da se ne desi da vam lakat padne dole. Lakat ide uvek ide lakat prvi gore i onda sve ostalo prati. Pazite da ne lomite zglob, znači da vam se zglob lomi i da lakat pada. Glavna i osnovna stvar. Uvek prvo, kao da se neko uhvatio i vuče gore za lakat, ili kako volim klijentima da objašnjavam, kao da imate flašu vode ili bokal vode i kako idete gore, hoćete da prospete iz njega, napolje. Znači da ispijete malo vode. Tako da, eto, sipajte malo vode, samo nemojte prosipati po teretani.
Upetljao sam se. Dosta. Sad ćemo makice da odmorimo, pa ćemo preći na triceps. Sa triceps ćemo odraditi dve vežbe. Neće biti u super setu. Biće između dve vežbe, pauza 30 sekundi, 40 sekundi. Znači nije super set, ali su zaredom. To je jedan krug. I onda se vratimo opet na prvu vežbu, pa pauza 30 sekundi, 40 sekundi, pa druga vežba. I tako ćemo da ponovimo tri puta. Tako da malo odmorim i startamo onda triceps. Triceps, poslednja vežba, kombinacija. Radit ćemo push down na sajli u kombinaciji sa jednom podcenjenom vežbom koju baš volim, generalno sa bučicama, triceps kickback. Podcenjena jako vežba, ja je baš volim, u ovoj kombinaciji će biti taman baš dobro. Tako da eto, imamo još to i završavamo trening. Ćemo na 30 sekundi samo malo odmora i onda na kickback. Nemojte se preceniti na kickbacku, zeznut je. Kad postane jako teško, krenu ruke da padaju sve niže i niže, onda na kraju nemojte završiti da ude, da mlatarate samo rukama dole. Sve vreme ruke podignute gore i onda potpuna ekstenzija unazad. I ruke držite sve vreme uz telo. I na push downu i na triceps kickbacku. Ovdje ste vidjeli da sam se izvukao malo nazad i nisam bio stojao pa radio standardni push down, nego sam se izvukao i išao malo više sa čela prema dole. Probajte tu varijantu, ali pazite da nemate, da vam putuje nadlakni deo zajedno sa vama. Sve je fiksno. Kandidate. Jedna i fire round. I dosta će biti.
Gotovo. Dosta. Idem da pospremim za sobom. Ne bude da ostavljam tegove. Da ne vraćam. Pratimo sve na mesto. E, to je bio današnji push trening. Nadam se da vam se svidelo. Da ste naučili nešto novo. Pogledajte moj Instagram profil. Ako vam se dopadne neki sadržaj tamo, zapratite. Imate neke transformacije mojih klijenata. Ako želite možda da imate moje mentorstvo, pošaljite slobodnu poruku. Imate kod MAX na Ogistra Nutrition Shopu. Ako želite da poručite neke suplemente, iskoristite kod za 15% popusta i ništa, uživajte, pa se vidimo u sledećem klipu.